gospodine Veselinoviću. Reč ima narodni poslanik Aleksandar Marković. Zahvaljujem, predsedavajući, poštovani ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Pa ja sam iskreno očekivao da će podnosilac ovog amandmana biti zahvalan, da neće osuđivati, nego upravo naprotiv, biti zahvalan zbog činjenice da su upravo ti zakupci bili njegovi partijski prijatelji. U njihovo vreme su dobili ugovore o zakupu. A malo pre kaže, možda su promenili stranku, pa ne menjuju svi tako često stranke, gospodine Veselinoviću. Predloženo se ne prihvati ovaj amandman na član 6. predloženog zakona i pridružujem se iako kratkom, ali veoma jasnom i preciznom obrazloženju koje smo dobili od vlade, koje glasi da je predloženo rešenje celishodnije. To je za mene sasvim prihvatljivo obrazloženje. A poreski organ je relevantan organ. Dakle, relevantan podatak kada je reč o određivanju tržišne vrednosti je podatak dobijen od poreskog organa, onako kako je predviđeno ovim članom i ovim zakonom. I mislim da smo već o ovome nekoliko puta govorili, doduše o nekim drugim zakonskim predlozima, o nekim drugim zakonskim rešenjima koji su obuhvatali oblast prostornog planiranja i tako dalje, ali u principu je ovome već nekoliko puta sve rečeno. Dakle, ja pozivam predlagača da pomogne i sebi i kolegama i da presluša i stenogram i snimke i utvrdiće da je ovo istina o čemu pričam. Dakle, i da počnemo jedan put da se javljamo onda kada zaista imamo šta da kažemo i šta da predložimo. Dakle, u svakom slučaju pozivam da se odbije ovaj amandman. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima profesor dr.